Pozdrav dragi moji prijatelji, pozdrav iz moje kuhinje, pozdrav od mene i od mog luka. Idu lepi dani, ide leto, idu vrućine i trebamo se raskladiti. Evo ja ću danas pripremiti jedan sladoled koji je domaći sladoled i jako brzo se pravi, za 10 minuta čak i manje je gotov i možete ga smestiti u hladnjak da se smrzne i dobit ćete jako lepu poslasticu za predstojeće baš vrele dane. Šta nam je potrebno za to? Tu imam 6 jaja, 300 do 350 g šlag kreme, jednu kiselu pavlaku običnu, šećer 250 g, 300 do 350 ml mlijeko, zavisno mislim kako šlagu odgovara. Za aromu imam tu jedne malo ovako kuvane jagode, čokoladu, imam aromu jagode i obično znači vanilu koju možemo da stavimo. Šta ćemo prvo uraditi? Uzet ćemo jednu posudu u kojoj ćemo odvojiti prvo branac od žumanca. Pošto sam odvojila žumanca od belanca, umutit ću prvo žumanca, a belanca bez šećera. U uvučena 6 belanca dodat ću 250 g kristal šećera i nastaviti sa mučenjem. U uvučeni belanac sa šećerom dodat ću 6 žumanca. I nastaviti sa mučenjem. Pošto smo završili sa mučenjem jaja, samo još nešto da dodam. Jaja kupujte samo proverena, znači da su proverena od veterinarske inspekcije, da na kutiji u marketu vidite da su jaja proverena, da su od zdravih kokošaka, tako da se ne plašimo salmonele. Ovako domaća ja se ne bi posudila, iskreno. Šta idemo dalje? Znači, pošto smo umutili jaja zajedno sa šećerom, uzet ću znači 300 do 350 g šlaga, izručiti u drugu posudu i sa znači 300 do 350 ml mlijeka umutiti šlag. Svi znate kako se muti šlag krema. Malo prvo razbijemo, a onda umutimo. U umućenu šlag kremu dodat ćemo jednu malu pavlaku od 150 ml, ali vidite da nema one tečnosti i nastavit ćemo još malo sa mučenjem. Nakon što smo sjedinili pavlaku sa šlag kremom, dodat ćemo umućena 6 žumanca i 6 belanca zajedno sa šećerom i sve to zajedno sjediniti mikserom. Pošto smo sjedinili jaja sa šećerom zajedno sa pavlakom i šlagom, podelit ćemo to u 3 posude, možete i više, koliko god želite, i dodat ćemo ratnu aromu ili ovako, imam i stopljenu čokoladu, imam vanilu, imam tu jagodu, imam ekstrat od jagode, možete od naranđe, kivija, šta god želite. Ja ću odvojiti u 3 posude. Evo ovako, odvojili smo u 3 činije. Ovako, ovu najveću dodat ću jagode. Znači malo ukuvane, da ne bi pustile vodu. I dodat ću još malo ekstrat ukus jagode. U drugi ću dodati potopljene 100 g čokolade.
a u treći deo ću dodati jednu kesicu vanilinog šećera ili možete aromu vanile. Ovdje ćemo sve to mikserom sjediniti i dobit ćemo tri ukusa sladoleda. Evo, pošto smo dobili jedan ovako crveni sa jagodom, jedan sa čokoladom i jedan beli, sipat ćemo to u, ja mislim, dve posude će biti dovoljne, poklopiti i staviti samo sat vremena u zamrzivaču, hladnjaku i bit će gotovo. Ja ću pokušati da sipam sva tri odjednom, ali treba će mi buk. Ajde, buče. Sipaš jedan kraj. Sad iđeš na drugu kraju. Ovako. Ajde. Čekaj, zajedno sipamo. Može. Da sipamo. A tebi treba i nešto, ne? Ajde. Polako. Dobro, ti si sve isključio? Da. Dobro, ništa. Ne ušta. Uhvati krašak. Ovako. Da ne kapi. Drži baš šareno. A javlja? Neće. U drugom dobacimo. U drugom će ne idemo. Dobili smo jednu. Ima kod mene još malo vanile, ali... Evo ovako. Aha, jagoda ide dole. I čokolada ide. Ovdje imaš malo vanilu, možemo i tu vanilu da dodamo. Ček, sad mi treba kašika. Da hoćeš drugu ili tu? Ne, ništa, ajmo ti, aj sipe ti. Vanilu i ponovo, da ima koliko je ostalo sam. Drugi će bude šaren. Ispod je čokolada. Da. To će jednako podijeliti. Evo ovako, dobili smo skoro pune dve činije. Ove smo lepo, ja i vuk sipali, a ovo smo sve izmešali. Možete dodati seckane lešnike, bademe, orahe, plazmu, šta god volite. Sad ćemo ovo zatvoriti i ide, kao što rekao, sat vremena u zamrzivaču na duboko smrzavanje, ali on neće biti onako baš, baš će biti kao kupovni sladoled, zato pokušajte i napravite ovako domaći lep sladoled za 10 minuta. Evo našeg sladoleda, vidite kako predivno izgleda, smrzu se nakon nekoliko sati, jer sam sipala u ovako baš malo veću činiju, tako da je deblji sloj. Ako ćete brže da vam se smrzne, onda morate u nekoj plićoj posudi da razlijete sladoled. Servirat ćemo, evo da vidite kako izgleda. Imate tu jagodu, čokoladu imamo, vanilu, pa ćemo to lepo iskombinirati u dve čaše. Dodat ćemo u jednoj malo istopljene čokolade, u jednoj ćemo dodati mrvice čokoladne, tako da će biti prelepo.
Evo našeg domaćeg sladoleda, vidite kako predivno izgleda. Jedno je sa mrvicama, jedno je sa preliveno istopljenom čokoladom. Možete dodati šlag, šta god volite i raskladit ćete se ovim narednim toplim danima jednom prelepom poslasticom koju retko ko ne voli i retko ko nije zaljubljen. To je bilo za danas sa mog kanala, vidimo se u nekom drugom videu sa nekim drugim receptom, a do tada prijatno, pozdrav i čao iz moje kuhinje.